Stiglo mi je 5 pari novih patika i ova 2 para koja nisam poslao u kutiji, već možete da pretpostavite koja su. A pošto nisu u kutiji, hajde prvo da krenemo od njih. Prve koje imamo jesu ove Nike Vomero 18-ice u ovoj ludačkoj boji, ali ako se sećate imam i ovu plavu boju. Toliko su bile udobne i toliko su me oduševile da sam morao da uzmem još jednu boju. Ako se slučajno razmišljate da uzmete ove patike, nemojte da razmišljate ni trenutka, zato što ovo možda je jedno od najudobnijih patika ikada. Ove patike nikada nisam nosio, tek trebam da ih probam, a u pitanju su Asics patike za trčanje. Koliko sam uspeo da pročitam, ime im je Gel Nimbus, a ovako na prvi pogled izgledaju sasvim ok. Imaju veliki džon, tako da pretpostavljam da će biti ultra mekane. Ali hajde da pređemo na patike koje su u kutijama. Ako se sećate belih Vomero Plus patika koje sam snimio nekom od prethodnih videa, pa sada su mi stigle u novoj boji. Evo kako izgleda stara boja koju imam, a evo kako izgleda nova boja koja mi je stigla. Kao što sam već rekao, Vomero 18-ice možda je jedno od najudobnijih patika koje sam ikada probao, a sada su napravili i ovu Plus verziju. Plus verzija za nijansu ima deblji džon. Ako mene pitate, meni je bitno da boje budu samo što luđe. Moja ocena je 11 od 10. A ako se sećate prošlog videa gde sam pokazao sive Pegaz, pa sada su mi stigle i naranđasto crne. Što se tiče ludačkih boja, mislim da će se niz nastaviti do kraja ovog videa. Evo kako izgledaju izbliza i napišite mi u komentarima da li vam se više sviđa ova boja ili ona iz prethodnog videa. Pre nego što vam pokažem posljednju patiku, ne zaboravite da lupite follow i like. I naravno za kraj ostavili smo još jednu ludačku boju. U pitanju su Nike Sakai u ovoj nekoj žuto-zelenoj kombinaciji. Iskreno mislim da može da se nazove Brazil, samo ne znam uz šta će moći da je nosi. Možda uz neku crnu trenerku, ali vidjet ćemo. Što se materijala tiče, ovdje imamo prevrnutu kožu, duple petle, dupli jezik i dupli džon. Pozadnje ovdje imamo kožu i po celoj patici imamo ovaj mrežasti materijal. Moja ocena neka solidna 9, ali želim da čujem vaše mišljenje u komentarima, zato mi pišite. Ćao!